U krevetu ih 10, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu ih 9, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu ih 8, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu ih 7, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu ih 6, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu ih 5, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu ih 4, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu ih 3, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu ih 2, najmlađi kaže: pomeri se malo, pomeri se malo. Pomeriše se, a jedan klizne vani. U krevetu je 1, najmlađi pa kaže: laku noć. Postelji je 10, ne reče: premakni se. Zavrtio se i ne napade dol. U postelji je 9, ne reče: premakni se. Zavrtio se i ne napade dol. U postelji 8 je, ne reče: premakni se. Zavrtio se i ne napade dol. U postelji 7 je, ne reče: premakni se. Zavrtio se i ne napade dol. U postelji 6 je, ne reče: premakni se. Zavrtio se i ne napade dol. U postelji 5 je, ne reče: premakni se. Zavrtio se i ne napade dol. U postelji 4 je, ne reče: premakni se. Zavrtio se i ne napade dol. U postelji 3 je, ne reče: premakni se. Zavrtio se i ne napade dol. U postelji 200 je, ne reče: premakni se. Zavrtita se i ne napade dol. U postelji 1 je in reče: lahko noč.